Otkako je ušao u najgledaniji reality program Zadruga 7 elita, Stanislav Krofak zaista je privukao jako mnogo pažnje. I upravo zbog toga svaki njegov korak je i praćen. Ali ovoga puta, na društvenoj mreži Instagram, na profilu pod nazivom Samo posmatramo 1, isplivala je fotografija Stanislava Krofaka iz 2017. godine i kažu neki da se i jako mnogo promenio. Na toj fotografiji Stanislav Krofak nema bradu, kažu neki ima i uši malo veće i nos malo poveći. Pa tako komentari bili su šarenoliki. Kažu neki da je i radio neke estetske zahvate na sebi, što je naravno i nezvanično. U reality programu Zadruga 7 elite Stanislav Krofak važi za jednog velikog šmekera, čak je smuvao Maju Marinković, a kažu neki da li bi Maja pala na njega da izgleda kao pre. Upravo Stanislav Krofak je i prokomentarisao kako je reagovao kada je saznao da ga je čerka iskritikovala. Potresna me je čestitka. Iskreno ja sam zaboravio na kamere, postao sam svesan svoje greške, ali ne mogu da sklopim kockice šta se događa napolju. Nisam to očekivao, iskreno, govorio je on. Ti si rekao da si ponosan na Mijunu što nije imala odnose, a on da si saznao da jeste, a nakon čestitke saznao si da su pozdravili Mijunu, a potkačili Maju, pitala je Krčevenda u emisiji, a on odgovara: to mene ne zanima, ja sam rekao na početku kako stvari stoji da mene zanima, to je za mene kraj. Ja sam svesan svojih grešaka, ali svi to rade. Ja sam rekao da to neće da se dogodi. Ja imam 36 godina, meni niko neće da kaže sa kim ću ja biti. Ja imam svoju prošlost, meni oni neće da kažu šta ću da radim. Meni je sa Majom jako lepo, ona je prema meni sjajna i to neću da kvarim. Treba mi malo vremena da dođem sebi. Razvijaju se emocije. Ovih dana sam bio potrešen, pa sam po ceo dan razmišljao šta se to napolju događa. Rekao sam joj da mi treba da dođem sebi, danas sam već bolje. Ja sam napravio dve greške, jednu pred ulazak, a jednu ovde. Vreme ne mogu da vratim, ali ću sada povedem računa o svemu. Pozdrav za nju, porodicu brata. Želim da znaju da ću da izdržim do kraja, složio sam sve u glavi, govorio je on. A kada je odnos Lady Di i Miće u pitanju, kažu neki nadležni organi će da reaguju. S obzirom da se oglasio i otac od Lady Di za Pink.rs, pa je tako prokomentarisao lepog Miću. Ako taj lepotan, pod navodnim znacima, uveli Mića, hoće reality, ja ću rado da igram sa njim. Malo se mnogo zaneo, pa mu treba objasniti gde mu je mesto i čiju decu on naziva pogrdnim imenima. Tužbu ću sigurno da podnesem, a možda mu bude plaćeno i školovanje u ustanovi za lepo ponašanje, govorio je njen otac za Pink.rs.